sada hoćeš iz svega ovoga da konstatujemo da je Putin impotent? Kakve veze? To je bilo. Kakve to veze ima s Putinom? Čekaj, ma ti udaraš i na njegovu mušku. Dajte iz režije, pustite Putin Jaše Medveda. Ajde, ajde. Molim vas da pogledamo prilog. Dajte da Čanak umre od zavisti. Dajte Putina na Medvedu. Evo samo sad, da ne evo ovde. Šta je lider, šta je čovjek? Šta je lider? Pustite Putina. Mitove, epove o junacima kroz istoriju. Šta? Ovo je čovjek tako. Čekaj, ti kažeš da je Biden demokrata, evo, pustit ćemo snima kako je pao s bicikla.